šta da kažem, gradonačelnik je sve rekao šta se odradilo, šta treba da se radi. Ja hoću da se zahvalim, znači, gradonačelniku, lokalnoj samoupravi, direktoru vodovoda i kanalizacije, kao koordinator na kružnom putu, pošto nam je on mnogo pomogao isto. I hoću da se zahvalim i meštanima na strpljivosti dok se ovo radilo. Malo je nervoze bilo, ali opet sve u redu. Mora da se čeka, jer nismo samo mi jedino selo u gradu, znači ima 70 sela, znači svuda pomalo da se odradi, moramo da budemo svi zadovoljni i strpljivi. Mladi imamo dosta, 50% je mladih, imamo oko 750 stanovnika, dolaze ljudi sa strane, traže kuće da kupe sa imanjima i tako.